Održan 67. Međunarodni Beogradski sajam knjiga od 19. do 27. oktobra 2024. godine. Književne manifestacije od najvećeg ugleda u ovom delu Evrope, tradicionalno okupljajući zaljubljenike u pisanu reč, gde se predstavilo više od 400 izlagača iz zemlje i inostranstva. Sajam koji je ove godine organizovan po sloganom Reč je slobodna, na ovogodišnjem sajmu knjiga. Predstavljena je i jedna od najinteresantnijih knjiga za buduće lidere. Doktor nauka Aleksandar Ignjatović iz Beograda predstavio na štandu Lagune knjigu Planeta talenata. Planeta talenata je knjiga koja motiviše i ohrabruje o potrazi za sopstvenim talentom. Ali to znači nije samo otkrivanje sopstvenog talenta, možda otkrijete talent kod nekog svog prijatelja ili ako je neko učitelj, vaspitač, profesor da otkrije svoje grupe talente. Jer mnogo je bitno otkriti talente i ko je zašta rođe, znači što to talent dobijemo od Boga. I mi kao Srbija smo jako talentovana nacija i jako smo mnogo toga uradili sa tako malim brojem ljudi u svijetu gde smo pokazali svoj talent. Zato treba da nastavimo i zato sam ja pospešio malo svojim metodama. Pa ovo je trebalo da bude prvo tri knjige, znači pa sam ja krenuo sa jednim delom, sa drugim i na kraju sam video koliko sada ta tehnologija i veštačka inteligencija napreduje, umjesto da mi još više otkrivamo svoje talente i da svoje pune prirodne potencijale, mi smo počeli da nazadujemo. Znači da se previše oslanjamo na veštačku inteligenciju, previše na kompjutere, znači deca danas nemaju prostornu orijentaciju, nego bez navigacije ne mogu da nađu kuću svoju. I onda sam rešio da što pre objavim knjigu i sa svim tim inspirativnim pričama, junacima koji su u priči, koji su isto tako, znači ovo su istiniti događaji, inspirisani ste događajima, kako su oni počeli, kako su otkrili svoj talent i kako su uspeli u životu. Školujući se u Srbiji i inostranstvu, ali i kroz rad u svojoj kompaniji, nastoji rukopis koji mi je pomogao pripremanju doktorske disertacije. Knjiga nije namenjena jednoj užoj ciljnoj grupi, nego svima koji žele da otkriju svoj talent ili da pospeše neki drugi talent i ima puno menadžerskih saveta, puno metoda kao što su sunce i mesec metoda. Znate šta je sunce i mesec, to sam prvi put patentirao na Harvardu, a sada u okviru ovog projekta koji pokrećemo i vi ste bili u Press centru kada smo krenuli projekat koji će krenuti baš iz Srbije, samo želim baš da krene iz Srbije, jer smo mi nacija koja može mnogo da pruži svijetu, nego smo nekako nismo hrabri da pokažemo tu svoju harizmu, potencijal, tu svoju snagu. Ja hoću da ohrabrim našu naciju da se kroz taj multikulturni projekat nove generacije kao ambasadori kulture i čuvari tradicije, da čuvamo našu tradiciju srpsku, a da budu te nove generacije nekako čuvari i budućnosti. Sada su mnogo je dobra saradnja napravljena i preko Tesla naučne fondacije i preko Tesla Science Foundation USA. Napravili smo dosta, jer naša deca iz Matice Srbije su se spojila sada u tom projektu. Radimo zajedno projekat sa San Diegom, Clevelandom. To su deca iz naše srpske dijaspore. Iz Clevelanda, San Diega, Detroita, iz Filadelfije, New Yorka. Svi zajedno učestvuju u tom velikom projektu. Tako da kada se zajedno spojimo i svako sa svojim talentom spojimo i sa jednom veliku grupu gdje se jedan veliki talent pokazuje, onda stvarno mislim da ćemo pokazati ko smo stvarno mi i koliko možemo i kako će nas gledati. Na sajmu knjiga u Beogradu, na štandu sport kluba, mogla se naći i jedinstvena monografija Novak Đoković na srpskom i engleskom jeziku. Odlučili smo prvi put da se pojavimo ovde pre tačno godinu dana i bilo je zaista sjajno, družili smo se lepo i bilo je uživanje. Ove godine smo malo proširili delatnost, tako da je tu i televizija Sport klub koja, evo upravo ovdje za mene, radi jutarnji program. Svaki dan se uključujemo uživo sa sajma i pravimo onako jednu lepu sponu, ne samo sportsku priču naravno, nego i onako malo širu, zato što je ove godine uključena i fondacija Novak Đoković. Prema tome, mislim da smo uspeli da onako baš spojimo onako one najlepše stvari. Više nego kao podcast, inače postoji već jedno 4,5 godine. Mi se družimo sa našim slušalcima svakog ponedeljka uveče. Imamo sjajno druženje, imamo fenomenalnu publiku i kada je sajem, onda imamo priliku da pravimo te takozvane meet-upove. Naša publika dođe, družimo se, pričamo.
tako da sve to funkcioniše sjajno i ono što je zapravo nekako najlepše od svega, bar što se onako mene tiče, što se ovde zaista pojavlja veliki, veliki broj ljudi. Prošle godine je skoro 200.000 ljudi prošlo kroz sajam, a ove godine se očekuje da će biti još više, tako da čitati knjige je zaista jako, jako lepa stvar. Malo zaboravljena veština, ali evo, čini mi se da se vraća na ovaj način. Serija knjiga iz monografskog kompleta prikazuje put srpske teniske zvezde, beležići njegov uspon na vrh ATP rang liste i rekordnih sezona na tronu. Mi se trenutno nalazimo na štandu Novak Đoković fondacije i sport kluba. Iza nas je u toku uživo program za sport klub, a glavni razlog zašto se nalazimo na štandu knjiga je zato što smo izdali srpsku verziju knjige Novak Đoković 2023. sezona. Te knjige već postoje na engleskom jeziku, imamo 8 izdanja koja su posvećena godinama u kojima je Novak Đoković bio prvi na kraju godine na ATP listi. Znači, imali smo tih 8 knjiga na engleskom, trenutno smo uradili jedno izdanje na srpskom, tako da je ovo već druga godina da se nalazimo na sajmu knjiga. Ponosni smo što možemo da imamo tu knjigu trenutno i na srpskom tržištu i da može da se naruči u Srbiji. Ta knjiga je prodana u 65 zemalja sveta i imali smo jako veliko interesovanje za englesku verziju i nadamo se da ćemo to ponoviti sa srpskom verzijom, ali jako je važno nagovestiti da u saradnji sa Novak Đoković fondacijom radit ćemo i ostalih 7 knjiga. I trenutno se nalazimo na štandu gde postoje mnogostruki projekti Fondacije Novak Đoković u koji se uključuje ova naša knjiga da bi pomogli njihove napore, da se pomognu i obdaništa u Srbiji i da se grade različite dobre stvari u sklopu humanitarne agencije. Veliki pozdrav za sve gledaoce. Možete na web sajtu Novak Đoković Fondacije da nađete ove knjige, da ih naručite. Mogu da se naruče i za inostranstvo, mogu da se naruče u Srbiji. Postoje engleska verzija, postoji srpska verzija. Postoje jako mnogo dobrih proizvoda na web sajtu Novak Đoković Fondacije, koji takođe mogu da se naruče da bi se podržao njihov sjajan program. Prema rečima Aleksandra Gajovića, novinara, urednika, pisca i bivšeg državnog sekretara za informisanje, da su knjige čitane i da su uvek prisutne u srpskom društvu, a imaju svoje knjige na ovogodišnjem sajmu knjiga. Na ovom sajmu knjiga imam svoja dela. Jedno je Prvi srpski tajkun, bestseller, drugo, a uskoro i treće izdanje, i Ozna sve dozna, prvo izdanje, a uskoro sledi i drugo izdanje. U pitanju su dva trilera, ja volim da pišem trilere, istiniti događaj, jer nema lepše knjige nego kada se piše o onome što se zaista desilo i dogodilo. A iz ove dve knjige ja bi izdvojio dva nadnaslova. Za Prvi srpski tajkun nad naslov je Koliko istina sačinjava jednu laž. Proverite u Prvom srpskom tajkunu. Druga knjiga, Ozna sve dozna, ima svoj podnaslov. Kada dotaknete dno, što god dalje učiniš, dublje ne možeš pasti. Eto dve neke, da tako kažemo, neka dva moja viđenja, neke svakodnevnice i neke crne hronike, ali ono što lično smatram da krasi ove knjige, to je pre svega što je ovo Prvi sajmskum je svakako politički triler, a ovo je policijski triler. Ovde imamo Jugoslovena koji je napravio veliku karijeru u Evropi, ali to nikome ne odgovara. Ajde da ga što pre gurnemo u mulj. A ovde Ozna sve dozna je jako jedna aktuelna stvar, a to je otmica dece. Otmica dece se nekako baš, čini mi se, u Srbiji
neću da kažemo domaćila, ali vrlo često se dešava i čitamo vrlo teško kako je nestalo neko dete, kako je oteto, kako je prodato i tako dalje i tako dalje. O tome govori knjiga Ozna sve dozna. Da se odmah razumemo, ovde nije knjiga o Ozni, već u jednoj poštapalici policijskoj koja kada zgrabi počinioca krivičnog dela, a on neće ništa da kaže, ništa da prizna policiji, policajac uvek kaže, dobro, ćuti, to je tvoja odbrana, ali da znaš, na kraju Ozna sve dozna. To je otprilike to, a što se tiče prvog tajkuna, reč je o osobi i događaju koji se odigrao krajem 60. i početkom 70. godina i za koji ja procenjujem da je on bio prvi srpski tajkun. Ne ova dva gospodina koja su na naslovnoj strani te knjige, ovo je kao što vidite Tito, a ovo iza njega je moj otac, advokat, čiju ja arhivu vrlo pomno čitam i odatle vadim slučajeve koje pretvaram u književna dela, to jest trilere. Izdavačka kuća Arte na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu predstavila više svojih izdanja velikim delom pisaca iz dijaspore rasejanja. Izdavačka kuća Arte, evo 18 godina, u sklopu umetničke grupe Arte objavljuje knjige pisaca iz Srbije, iz inostranstva, koji u pitanju su i naši autori koji žive ovde u Matici, a mnogo izdanja imamo vezano za naše pisce i teme iz dijaspore. Tako da ove godine imamo novu knjigu, prvu knjigu u stvari značajnog srpskog aktivista iz Kine, iz Pekinga, Zorana Bogdanovića, koji je objavio knjigu Moj svet oko sveta i već prvih dana ovde na sajmu izaziva veliku pažnju. Tu je i prva knjiga Zorice Bogdanović iz Toronta, Jer život je ples, koja je u stvari dvojezična knjiga. Obe knjige imaju taj značajan doprinos u iskustvenom životu u inostranstvu. Zorica piše o ljubavi prema pesu i nastupima širom sveta, dok je Zoran Bogdanović napravio jednu vrstu klasičnih putopisa na značajnim destinacijama u svetu, gde je bio radeći kao novinar, turistički novinar i autor televizijskih emisija. Tu je i jedna vredna knjiga mlade autorke Jelene Đurđević iz Njujorka, knjiga Oprosti đavolu meni, to je mešavina poezije i proze. Dakle, ona se oprobala u ovoj knjizi ne samo kao pisac, nego je kompletno ilustrovala svoju knjigu. U tom smislu smo predstavili jednu mladu slikarku iz inostranstva. Dakle, to su nova izdanja koje imamo naših pisaca iz dijaspore. Ono što jeste bacilo senku i na naš rad i na uopšte kulturnu scenu Srbije jeste odlazak Bore Đorđevića, čiji smo mi bili ekskluzivni izdavači njegove poslednje dve knjige, 2013. Debela tragedija i 2017. Pusto ostrvo, te na taj način smo svi zajedno, mislim, njegovim odlaskom izgubili. Raduje nas što će 1. novembra izaći taj novi album koji on zgotovio još 2022. godine. Sećamo se Bore Đorđevića i čuvamo uspomenu njega i čuvaćemo i u narednom periodu. Dakle, bogat nam je štand, imamo ove godine više od 20 naslova, što je za jednu malu kuću prilično dobro i radujem se što nam prilazi sve više kvalitetnih i dobrih autora iz zemlje i sveta i izdavačka kuća Arte će nastaviti u tom pravcu da radi u narednom periodu. Izdavačka kuća Arte predstavila je pisce iz različitih kontinenta, iz Amerike i Azije. Dobar dan, veliki pozdrav sa Beogradskog sajma. Ovo je 67. Beogradski sajam knjiga i moj prvi gde izlažem knjigu. Napisala sam knjigu Jer život je ples. Koristila sam plesnu pozornicu kao metaforu za život, pa sve ono što se dešavalo na plesnoj pozornici, od uspona, padova, povreda, smeha, uspeha, sve je to urađeno u 36 pričica koje ova knjiga ima. Knjiga je urađena u izdanju Artea, izdavačke kuće Arte, i mi smo na štandu Artea ovde. Knjiga ima 36 pričica, sve su motivacione i svaka priča nosi svoju poruku.
od onoga gde nikad nije kasno, ali zaista nije, ili strah je naš najveći neprijatelj, pobedimo ga, ili naši snovi nisu dovoljno veliki ako nam se niko ne smeje, i mnoge druge, govore o tome da treba da budemo svoji, da ostanemo svoji tokom celog procesa u životu i plesu. U plesu, kao i u životu, srećemo mnoge ljude. Ulazimo u neke situacije, slušamo ili plešemo na muziku koja nam ne odgovara uvek, pa onda ili sačekamo da krene neka bolja muzika koja nam više odgovara, ili kopiramo druge, ili već nađemo neki svoj način da odigramo taj životni ples. Knjiga je dvojezična, znači Jer život je ples, rađena je i na engleskom. Velika mi je čast da mi je prva knjiga, Moj svet oko sveta, izdana i pojavila se i doživjela svoju promociju na sajmu knjiga 2024. godine u izdanju izdavačke kuće Arte. Knjiga Moj svet oko sveta je inspirisana i opisuje moj put oko sveta koji je trajao 2,5 godine, koji je pokrio severnu hemisferu. Krenuo sam iz Smederevske Palanke i Beograda, dobišao onda autostopom do Londona, pa onda od Njujorka do Los Angelesa Greyhound autobusima, da bi onda prešao i datumsku granicu, prešao u Aziju, više povratka nije bilo, morao sam, znači, i krenuo sam da obiđem oko sveta. Onda sam iz Pekinga krenuo na jedno čarobno putovanje po Kini, došavši i do 5200 metara nadmorske visine i baznog kampa Mont Everesta, Tibetanci ga nazivaju Chomolungma. To je ujedno i bio i najinteresantniji, možda najuzbudljiviji deo puta. Posle 2 godine putovanja ostajem opet bez novca i krećem sa predavanjem engleskog jezika da bi skupio novac da se vratim nazad. Opet najdužom, najtežom železničkom linijom i trasom na svetu, transsibirskom prugom, preko pustinje Gobi do Ulan-Batora, dalje do Moskve i u Beograd i Smederevsku Palanku sam se vratio posle 2,5 godine putovanja. Sve to sam pokušao da opišem i da pojasnim taj svoj način putovanja u knjizi koja se, nadam se, inspirisati neke druge da krenu. Svaki put je drugačiji. Ja sam izabrao da to bude put oko sveta, ali sa puta donosim pregršt lepih uspomena, mnogo dobrih ljudi, mnogo osmeha, a zdravo na lokalnom jeziku i osmeh su mi bili najbolji pasoš. Na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu, na štandu Kancelarije za Kosovo i Metohiju Vlade Republike Srbije, održana je svečana promocija knjige Srbina Kosovo i Metohiju u 20. i 21. veku, autora profesora doktora Dragoslava Ćetkovića, koji predstavlja istorijski dokument od neprocenjive vrednosti. Na ovom posebnom događaju izuzetno emocionalno obraćanje imala je Milanka Karić, počasna predsednica fondacije Braća Karić. Jedno veliko, veliko kapitalno delo, kako ja kažem, jer svi ti ljudi koji su rasli, rođeni, stasali, obrazovali se i stvarali na Kosovu i Metohiji su većinom u ovoj knjizi. Naravno, nismo mogli da obuhvatimo sve. Kao što je rekao i profesor Ćetković, ima još mnogo značajnih zaslužnih ljudi koje treba ubaciti u ovakvu vrstu knjiga. Međutim, ima vremena. Vreme je pred nama, pa ćemo to da radimo. Zaista veliko zadovoljstvo da je i Kancelarija za Kosovo i Metohiju pozvala nas da ovu promociju napravimo na njihovom štandu, što je velika stvar za nas i jedna vrsta priznanja da radimo prave stvari. Zaista tolike godine radimo na očuvanju srpske kulturne baštine, na očuvanju srpskog kulturnog identiteta, pre svega ljudi nas sa Kosova i Metohije. I moram da kažem da nije lako, nije uopšte lako ovolike godine opstati, trajati i ostvariti velike rezultate, ali mi to radimo srcem, sa ljubavlju i nije nam ništa teško. Tako da moram da
podcrtam, još jednom podvučem da porodica Karić je zaista posvećena svom poreklu, Kosovo i Metohiji, gde smo stasali, gde smo rasli, gde smo se i formirali kao ljudi i ne odustajemo, ceo svoj život smo posvetili, dakle, promociji Kosova i Metohije, pre svega kulture, tradicije naših naroda sa Kosova i Metohije. Tako da, evo i ovo je jedan u nizu tih događaja koji je lep, koji je onako, puno nam je srce kada vidimo ovoliki broj ljudi da nas prati, da ceni ono što radimo i poštuje to što radimo. To je zaista priznanje koje vam daje ponovo neku snagu da idete dalje, da stvarate i radite dalje i mislim da smo mi tu imali tu sreću zaista da ljudi prepoznaju. Iako nismo previše radili na tom marketingu, jer ja sam nekako pristalica onoga što kaže vladika Velimira, Nikolaj Velimirović, gde kaže da učini dobro i sakri ga pod kamen, a ono će samo sebi načiniti jezik i svetu se kazati. Ali današnja moderna nauka o propagandi i marketingu kaže da ono što se nije čulo, kao da se nije ni desilo. Tako da lepo je da imamo i ovakve promocije, da pokažemo šta radimo, čime se bavimo i šta su nam namere. Tako da evo, ovo je danas u nizu naših promocija koje ćemo imati na sajmu i dalje, nezavisno od sajma, nova izdanja koja su zaista odabrana brižno i koja služe svrsi, odnosno našoj strategiji i cilju koji želimo da postignemo. Tokom 9 sajamskih dana čitaoci su mogli da nabave najnovije izdanja po sajamskim cenama, obnove biblioteke najnovijim naslovima domaćih i inostranih izdavačkih kuća, ali i uvek aktuelnim klasicima srpske i svetske književnosti ili antikviranim knjigama.